Pozdrav svima ljudi, danas ćemo ovako otvarati pekove na Futvizu. Znači ljudi, ja sam tek sad ušao na Futviz stranici i možemo da krenemo sa prvim pekom. Znači, kad otvarat ćemo ove malko bolje pekove. 300.000. Dobro, tu je naš prvi Inform. Nije loše. Znači, Hamšik, pa baš onako. Idemo na sljedeći. Da vidimo 100.000, pa dobro. Inform Hamšik, Subotić, Javi Martinez, Ćorluka, dobar igrač. Idemo na sljedeći. Znači da vidimo sljedeći i Inform Santi Carzola. Tu je Griezmann, Perez, nije baš neki pek. Ajmo dalje, 300.000. Lewandowski, dobar igrač. Pa nisu baš neki David Villa. Ajmo dalje. Možemo i mi dalje da krenemo. 2016. Izvinite ljudi, to je 206.000. Inform, Nani. Znači ovo je neki Inform. Neki Nani, De Bruyne. Pa nije baš neki dobar pek, ajmo na sljedeći. Nećemo baš puno otvarati ovih pekova. Griezmann, Inform Ozil, što je mnogo dobro ljudi moji. De Guzman smo dobili. Ajmo na sljedeći. 129.000, to nije baš nešto puno. Zabaleta, Piqué, Kolarov, dobro. Ajmo na sljedeći. Da ima koji smo dobili. Zelena kartica, Ireland. Inform Mliner. Laveci, znači zelena kartica. Nije loše. Ajmo dalje. I koga smo dobili ovdje? Da li je moguće, brate? Dobijemo Balotelija. Loš pek. Ajmo dalje. Koga smo ovdje dobili? Van der Wiel. Inform. Jominho. Cesc Fabregas. Dobro, nisu baš neki. Pa vi opalite like ako vam se sviđa da otvaramo i dalje pekove. Znači, žao što sam mogao da snimim ranije epizodu. Nisam stigao. Dobro, nije baš neki pek. Ajmo da otvorimo ljudi moji još 3 peka i da završimo sa snimanjem. Možda ćemo malko još više. Ajmo da vidimo. Milion. Koga smo dobili? Messi! Messi, brate! Ja ne mogu da verujem. Ljudi moji, dobili smo Messija. Ja ne znam, brate. Ja stvarno ne mogu da verujem. Ajmo na sljedeći pek. Ajmo na sljedeći pek. Žervinjo, Biabijani. Pogledajte samo taj pes od Biabijani, ljudi moji. I Žervinjo. Na livu poziciji 93 pace, to je odlično, a Biabijani, brate, ja ne mogu da verujem. Ajmo dalje. 2 milijuna. Ko je to? Ronaldo! Ronaldo! Ljudi, znači snimam i dobijem Ronalda i Messija.
Ja ne mogu da verujem. Royce. Pogledajte tu sliku. Dobro. Ajmo dalje. Ovo je loš pek. Buffon. Erasmus 7. Pa dobro, nije baš nešto. Ajmo dalje. Pa Vidal Inform. Dobar. Ajmo da otvorimo još 2 PK i da završimo sa klipom. Znači dobili smo opet Biabijani, Lalana, opet. Znači ostaje nam je samo još jedan pek. I da završimo. Aurier, Neymar! Neymar, ljudi! Nisam ni gledao. Neymar sam slučajno onako pogledao. I ovo je posljednji pek. Ajmo sreće. Ajmo sreće opali. Da vidimo Inform, dobro. Ok ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro. Ne zaboravite da opalite like, share, subscribe. Vidimo se.